Dnevni horoskop. 31. dan avgusta 2023. Ovan, budite strpljivi, trebaće vam na početku dana. U ovom trenutku neće sve ići onako kako bismo želeli. Čak i radeći najjednostavnije stvari možete naići na neočekivane poteškoće. Međutim, uticaj pozitivnih trendova će se brzo povećati i uskoro ćete primetiti promjenu na bolje. Druga polovina dana obećava uspjeh u mnogim stvarima za koje ćete se baviti sa iskrenim interesovanjem. Verovatne su srećne slučajnosti. Zahvaljujući njima otvorit će se nove mogućnosti u poslovnoj sferi. Nećete biti zbunjeni, pokušat ćete da maksimalno iskoristite trenutnu situaciju. Vik. Dan je dobar za rad i druge korisne aktivnosti. Nema potrebe da se plašite da će se pojaviti bilo kakve poteškoće ili ozbiljne prepreke na tom putu, to je malo verovatno. Uradit ćete mnogo dobro, zahvaljujući podršci zvezda, brzo ćete ostvariti svoje dugo postavljene ciljeve. Pokušajte da se oslonite uglavnom na sopstvene snage, nemojte očekivati da će vam neko priskočiti u pomoć. Mogući su korisni kontakti. Sastanci sa ljudima koje biste željeli da vidite kao svoje saveznike bit će uspješni. U ličnim odnosima nisu isključeni napeti trenuci, ali ćete sve brzo rešiti i izbjeći ozbiljne sukobe i druge probleme. Blizanci. Ako imate velike planove za ovaj dan, pokušajte da počnete da ih sprovodite što je ranije moguće. Jutro će biti veoma plodno, omogućavajući vam da završite ono što ste ranije započeli i preuzmete nešto novo. Međutim, vremenom će se uticaj pozitivnih trendova postepeno smanjivati. Moguće je da će na tom putu biti prepreka. Druga polovina dana je pogodna za komunikaciju sa najbližim ljudima. Savršeno ćete se razumeti, neće biti nesuglasica. Biće teže slagati se sa novim poznanicima, ugoditi im. Rak. Odličan dan za početak važnih stvari. Možda nećete moći odmah da postignete željene rezultate, ali ćete napraviti prve korake ka svom cilju i bit ćete potpuno zadovoljni postignutim. Važni sastanci će proći dobro. Ako su vam potrebni saveznici i pomagači, sigurno ćete ih naći bez poteškoća. Ni novi ni stari poznanici neće željeti da ostanu po strani ako im se obratite za podršku. Budite oprezni sa novcem. Kada su financije u pitanju, možete biti neozbiljni i žuriti sa odlukama. Moguće je da će to uzrokovati izgubljene troškove i neuspješne transakcije. Lav. Dan će biti povoljan za komunikaciju. Ako želite da ugodite nekome, ne morate mnogo da se trudite da to učinite. Pametni ljudi će vas odmah zagrejati, drugima će trebati malo više vremena. I poslovni pregovori i lični sastanci će proći dobro. Neki lavovi će čuti reči ljubavi koje su potajno čekali. Danas vam neće biti dosadno, bit će mnogo različitih stvari koje treba raditi i zanimljivih prilika. Intuicija će vam odmah reći da je bolje da se ne držite starih planova, već da improvizujete. Uradit ćete odličan posao sa ovim. Devica, bit će teže koncentrisati se nego inače. To će posebno biti primetno na početku dana, pa je bolje da u ovo vreme ne planirate ozbiljne stvari ili važne sastanke. Rizikujete da nešto izgubite iz vida, da nešto zaboravite ili zbunite, da se neprikladno omesti i da pogrešite zbog nepažnje. Druga polovina dana bit će sasvim drugačija. Mnoge stvari će funkcionisati mnogo bolje, a intuicija će vam reći na šta da se fokusirate. U blizini će biti ljudi kojima se možete obratiti za savjet i podršku. Nisu isključeni gotovinski računi i neočekivani pokloni. Vaga. Dan će biti naporan i prilično naporan, ali će ipak ispasti prilično dobro. U prvoj polovini imat ćete nove ideje, zarad njihovog sprovođenja, bit ćete spremni da sve ostalo ostavite po strani. Verovatni su neobični sastanci, poznanstva, sa kojima će početi duga saradnja. I sami ćete se iznenaditi koliko će biti lako slagati se sa raznim ljudima, čak i onima koji uopšte nisu poput vas. Druga polovina dana je pogodna za povratak starim planovima, držanje ranije datih obećanja. Također će biti povoljno za komunikaciju sa voljenima, porodične događaje.
Škorpija, odličan dan za poslovne pregovore, učešće u zajedničkim projektima i timski rad. Vaši liderski kvaliteti će biti posebno očigledni. Neće biti teško okupiti i inspirisati istomišljenike. Zarazit ćete svojim idejama čak i one koji su ranije bili kritični prema bilo kom neobičnom predlogu. Mogu se pojaviti novi zadaci, brige i odgovornosti. Biće lakše izaći na kraj sa svime ako se ne terate u bilo kakve konkretne okvire, ako maštate i improvizujete. Vaše neobične ponude mogu uplašiti neke ljude, ali bit će mnogo više onih koji će biti oduševljeni njima. Strelac. Početak dana će vas oduševiti neočekivanim, ali veoma prijatnim događajima, prijatnim iznenađenjima koja ćete dugo pamtiti. Biće prilike da vidite stare prijatelje. Komunikacija sa njima će vam dati mnogo pozitivnih emocija, a za neke strelce će čak postati i izvor inspiracije. Druga polovina dana bit će znatno mirnija. Moći ćete da se fokusirate na svoje uobičajene aktivnosti i završite ono što ste ranije započeli. Finansijska pitanja se mogu rešiti. Ovde vas niko ne može zbuniti, pravilno ćete upravljati svojim novcem. Jarac. Početak dana će dati razloge za radost. Raspoloženje će biti dobro, poželjet ćete da preuzmete nešto novo, a okolnosti za to će biti prilično povoljne. Problemi koji su vas ranije zbunjivali bit će uspješno rešeni. Druga polovina dana bit će nešto teža. Možda ćete naići na poteškoće ako se upustite u nešto novo. Postizanje vaših ciljeva bit će teže nego što ste očekivali. Ali i dalje nećete želeti da odustanete od svojih planova i sigurno ćete naći način da ih sprovedete. Vaši voljeni će vam rado pomoći u tome. Vodolija. Odličan dan za ćaskanje. Danas možete reći šta mislite, svima će se sigurno svideti. Ljudi sa kojima se ranije nije moglo slagati, danas će vas sami sresti na pola puta. Nedavni rivali mogu ponuditi prijateljstvo i podršku, a intuicija će vam reći da li im se može verovati. Stvari mogu biti teže nego inače. Moguće su neočekivana kašnjenja, a neke vodolije će praviti dosadne greške. Biće moguće savladati sve izazove, ali to se neće dogoditi odmah. Zato budite strpljivi i budite spremni da branite svoje interese. Ribe. Poželjet ćete da ovaj dan provedete veoma plodno i sigurno ćete imati takvu priliku. Možete se uhvatiti posla rano ujutru. Odmah ćete osjetiti koliko je snažan uticaj pozitivnih trendova, sve će dobro ići, nećete praviti ni manje greške, a ciljeve koje ste ranije postavili brzo ćete ostvariti. Druga polovina dana bit će mirnija od prve. Pogodan je za opuštanje i komunikaciju sa najmilijima, kao i za organizovanje nekih porodičnih događaja. Možete kupiti korisne stvari za dom, napravit ćete pravi izbor, nećete trošiti novac na sitnice.